Bradić, Baletska škola u Novom Sadu, Zvonimir Tajovičić, Osnovna škola Moša Pijade Žagubica, Ivan Maldenović, Šosto Carica Jelena iz Niša, Jelica Mirosavić, Tehnička škola Požega, Marija Đuđevac, Osnovna škola Vesan Maksimov u Beograd, Minja Marčetić, Osnovna muzička škola Nevena Popović i Grocka i Snežana Vasić, Osnovna škola Milan Rakić, Mionica. Bilo je kao što je Bratislav, aplauz može. Bilo je teško odlučiti koji će portfolio biti izabran za najuređeniji, tako da je žiri imao težak zadatak. Sada ćemo prvo pročitati ko je dobio zahvalnice za najuređeniji elektronski portfolio 2023. godine. I volila bih da izađe ove kandidati. Prvo je Zvonimir Tajovičić, Osnovna škola Moša Pijade i Žagubica. Zvonimirka je dobijala nagrade i sada nije portfolio, mislim, stvarno je živimo težak zadatak da obuči ko je najbolje, a Zvonimirka to radi već dugi niz godina, veoma uspešno, a i njena ćerka koja radi u jednoj privatnoj školi, tako da izvolite poklon, ovde imate sve ovo što treba, pa hvala puno. Hvala još jednom. Hvala. Miša Minčak, Železnično-tehnička škola Beograd. Čestitamo i vama i vi ste dugi niz godina naš korisnik i bili ste osvajači prvih, drugih i trećih nagrada, tako da čestitamo. Danica Mandić, Baletska škola Novo Sado. Danica i Nova, čestitam Danice, da za kratko vreme ima dobar portfolio. Marija Đurđevac, Osnovna škola Desanka Maksimović iz Beograda. Snežana Vasić, Osnovna škola Milan Rakić, Mionica, čestitamo. Snežana, čestitam. Snežana je inače jedan divan predavač, ima svoje akreditovane seminare i ima svoj predivan portfolio. Hvala mi še. Sledeća škola koja je dobiti nagrade za najuređeniji portfolio. E, sad idemo nagrade od trećeg mesta. To je Jelica Mirosavić, Tehnička škola Požega, za treće mesto. Ja čestitam Jelice, izvolite imati ovdje jednu dokument kameru, pa... Dakle, da je dokument kamera za treće mesto. Nadam se da ću te opoći. Vesna Jakovljević, Ekonomsko-tehnička škola u Kuršumli, osvojila je drugo mesto i Hvala.
dobroveče. Želim pozdraviti sve predstavnike prosvetne institucije iz Republike Srbije, takođe iz naše Republike Srpske. Drago mi je što sam večeras ovdje, naravno. Evo, desilo se da je ovo dešavanje nekako u sednici kada imamo dane srpske u Srbiji. I želio bih posebno da se zahvalim Akademiji Filipović, što je glavni krivac što sam večeras ovdje sa vama, i želim mnogo decenija i vijekova da uspješno rade ovako što rade kao do sada. Hvala vam svima. Hvala vam. Samo 20 godina od Akademije Filipović i hvala ti Peće još jednom, ovo si zaslužio više puta i stalno se trudimo da, eto, idemo zajedno napravo. Hvala ti. Hvala, jer, hajde kažem, 20 godina, tu vremenski period i jedna stvar koja je bitna, možda bih trebalo da predam zahtev za penziju. Pa može, ja još nisam dobio. Čuviće, skoro 20 godina, sa malim nekim prekidima, uvek je bio uz Akademiju Filipović. Gorane, izvoli, čestitam ti, hoćete kako, pa lijepo ti volim da pričaš, dobro pričaš, jedan od tvojih predavača. 20 godina ozbiljnog rada, 20 godina prijateljstva, 20 godina druženja, bilo je dobro, sledećih 20 bit će još bolje. Nije 20 godina, ali koliko radi kao da je 20 godina ovde. Izvoli Ivane i puno ti hvala za sve. Moram njega, šta ću. Ja sam nešto primetio da prva trojica s kojoj smo došli ovde imamo dosta sjede kose. Tako da, da li je to zbog serenja?
direktorki moramo isto da uručimo, ne moramo, nego je zaslužila ovaj, jednu lepu pomenu i neki kolor koji ima nešto dobro. Čestite, nema pomenu. Hvala još. I on je najzasluženiji, najodgovorniji za funkcionisanje svih naših softvera. Eto tako da ako nešto uvek pali, morate njega da zovete, ne mene. Hvala, izvolite. Da se zahvalim pre svega na pruženoj šansi da zapravo uđem u ove vode, u vode programiranja same Akademije Filipović. Evo već puna sedma godina je bila pre dva meseca, čini mi se. Prezadovoljan svakako što eto, imam mogućnost da radim na ne samo projektu kao što je elektronski portfolio, ima tu još puno projekata koje razvija Akademija Filipović i na pre svega samo mogućnosti koje mi je pružila Akademija, to je da upoznam i sve vas, da steknem nove prijatelje i da eto, svi večera zajedno proslavimo ovaj jubilej. Hvala vam što. Koleginici Jasmini Petrović. Evo, znači, Jasmini svi znate, ali ne znam da li ima neka škola.